Amandman na član 1. su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Reč ima narodni poslanik dr. Vladimir Pavićević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gospodine Bečiću, poštovana gospođo Udovički, dakle, u Zakonu o poreskom postupku i poreskoj administraciji menja se član 38, stav 7. I naš predlog je da se izmene tačke 1, 4 i 5 unutar ovog stava člana 38 koji se menja predlogom koji brani gospođo Udovički. Mi dakle smatramo da porez na dobit pravnih lica, osim poreza na dobit pravnih lica po odbitku, da to treba da stupi na snagu već od 1. januara 2015. godine, umesto od 1. aprila 2015. godine kako je predloženo. Kada se tiče akciza, takođe od 1. januara 2015. umesto 2016. godine. I porez na prihod od samostalnih delatnosti za preduzetnike koji vode poslovne knjige, mi smatramo takođe od 1. januara 2015. godine umesto od 1. januara 2016. Vlada nije prihvatila naš amandman, ja mislim bez razloga, i napisala je da se amandman ne prihvata iz razloga što se predloženim rešenjem produžavaju rokovi za isključivo dostavljanje poreskih prijava u elektronskom obliku na način da se optimizuju troškovi za uspostavljanje adekvatnog informatičkog sistema učesnika u poresko-pravnom postupku. Pazite, mi smo podneli naš amandman s istim obrazloženjem. Da kažemo da će našim predlogom da se optimizuje. U potpunosti će sve biti zadovoljeno. I zato dva pitanja za gospođu Udovički sada. Prvo, zašto zaista nije usvojen ovaj naš amandman, gospođu Udovički? Molim vas ipak da odgovorite na ova pitanja. A drugo, ako ne možete da odgovorite na ova pitanja koja se tiču predloga zakona, možete li da nam kažete zašto je gospodin Vučić zabranio im...